Jovane, dobro jutro. Dobro jutro, Katarina. Dobro jutro, gospodine Mareću, vašim gostima i svim našim gledalcima. Mi se nalazimo u prostorijama, to je tačnije u fakultetu sporta fizičkog vaspitanja. Evo nas ovde na Košutnjaku, gde se trenutno u toku je jedna interesantna konferencija. Pored mene, ovom prilikom, je Dajana Butulija iz Instituta za ženski sport. Dajana, dobro jutro. Recite nam malo više o ovoj konferenciji. O čemu je reč? Dobro jutro. Ovo je u stvari seminar. Naš prvi seminar. Institut za ženski sport se bavi devojčicama u Srbiji, to jest oni imaju priliku da se besplatno bave sportom, imaju 14 besplatnih sportova u 14 gradova u Srbiji. Naša ideja, to jest ideja osnivača Marine Maljković, je da se devojčice pre svega besplatno bave sportom, a takođe se bavimo i njihovim mentalnim zdravljem, tako da imaju raznorazne radionice psihološke i edukativne. E sad, prvi put danas imamo, shvatili smo koliko je bitno i da se edukuju i treneri i sportski radnici, tako da se danas održava seminar upravo za njih. Tako da, zato smo ovde. Čemu će najviše biti reči, osim o programima koji će uslediti? Evo, mogu mojoj koleginici da prepustim sad reč, pošto je i ona tu. Jelena Pavićević, takođe iz Instituta za ženski sport. Naravno, Jelena, dobro jutro. Dobro jutro. Pa pre svega smo odlučili da ovaj seminar organizujemo, jer smatramo da je jako važno da edukujemo sve sportske radnike kako bi mogli da prenesemo svo znanje devojčicama. Pre svega će se pričati o koliko su važne žene u sportu i koliko su zapravo žene doprinele da se sport dovede na ovaj nivo na koji smo došli. Kakvi su trenutni brojevi? Da li imamo neki podatak koliko se devojčica aktivno bavi sportom, rekreacijom i da li postoji potreba da se taj broj poveća u budućnosti? Apsolutno, apsolutno. Nemamo još podatke koliko se tačno devojčica bavi, ali imamo podatke koji nam se nisu dopali, a to je da jedna od tri devojčice se bavi sportom. Tako da mi želimo da pružimo devojčicama jednake prilike i zato je cela inicijativa i nastala, da prosto imaju priliku da se bave sportom, a da to ne iziskuje neke dodatne napore za porodice širom Republike Srbije. Zato smo i se potrudili da pokrijemo što veći broj gradova za ovih godinu dana, da omogućimo što veći broj sportova. Ovo što je rekla koleginica, 14 gradova, 14 sportova, ali to je preko 20 lokacije, preko 35 angažovanih trenera, što smatramo da je zadovoljni smo, ali mislimo da ima još puno prostora da se proširimo po celoj Republici. Kada je pravo vreme da devojčice počnu da se bave sportom, da li rekreativno ili profesionalno, koje su to godine? Pa mi smo sada trenutno se fokusirali na devojčice osnovnoškolskog uzrasta, jer smatramo da je to pravi trenutak da se uključe u sport i uopšte da uključe u sport kao neki svoj deo života, zato što nije važno da li će one biti sve profesionalne sportistkinje. Nama je važno da one imaju zdrav način odrastanja, da imaju sportsko okruženje, da odrastaju u nekoj zdravoj atmosferi, a opet, kažem, potrudili smo se da samo kroz te besplatne treninge ne budu samo treninzi, nego da se fokusiramo i na taj psihofizički razvoj koji je jako važan u tom uzrastu, kao što su samopouzdanje i tako dalje, neke stvari koje smatramo da su neophodne devojčicama da bi se uopšte borile za bilo koje stvari u životu kao neki najvažnija stvar. Pitanje za kraj, koji su to najpopularniji sportovi u kojima devojčice najradije učestvuju? Pa ja moram da budem malo subjektivna, da je košarka ta koja je trenutno najatraktivnija, to je zato što je Marina na čelu cele ove priče i koja već radi 6 godina te besplatne treninge košarke, ali tu su ritmička gimnastika, odbojka, imamo čak i badminton. Ne mogu da kažem, svi sportovi su onako, negde to je i draž celog ovog projekta, je da devojčice izaberu sport u kom se najbolje osjećaju. Mnogo vam hvala što ste govorili za naš jutarnji program. Mi ćemo ostati malo ovde da ispratimo celu ovu konferenciju, tako da nastavit ćemo da vas izveštavamo i u budućnosti. Toliko od nas za sada. Ostanite u Skepi televiziji.